pošaljem i za decu i verujem da Gospod bio još sretniji kada sluša kako kroz usta male dece se propovedaju njegove evanđelje, njegovo ime. Danas imamo zahvalni praznik i ovi rodovi su samo simbol nečega čega smo mi zahvalni. I ja bih hteo samo da ukratko pročitamo jedan stih samo danas i ne bih danas hteo da propovedam neke teološke dubine. Hteo bih danas samo da pročitamo jedan stih zapisan u 2. Korinćanima, 2. glava, 14. stih. Kaže ovako Božja reč: a hvala Bogu koji nam svakda daje pobedu u Hristu Isusu i kroz nas javlja miris poznanja svoga na svakom mjestu. Eto, to je stih koji sam imao za nas. Ne znam da li si uopšte ti u prirodi zahvalna osoba ili si više osoba koja bi htjela samo još, daj mi više. Takav je ovaj svet. Isus Hrist govori o tome da poslednja vremena da će ljudi postati oholi, sebični, gramzivi, da će ohladiti ljubav mnogih. To je nešto najstrašnije što sam čuo od Isusa Hrista. Međutim, jedna od tih stvari koje Gospod Isus Hrist govori da će se izopačiti u poslednjem vremena jeste da će ljudi postati nezahvalni. I kad pogledate oko sebe vidite da su poslednje vremena blizu. Ja na srcu imam svakako dotaknut i pre bih rekao isprovociran mnogim sadržajima koje vidim na internetu i oko sebe. I u novembru ćemo imati sigurno 5 i 7 predavanja na temu drugog Hristovog dolaska, uzeće crkve, Božih pečata, kluba, sve ono što je zapisano u otkrivenju. Biće jedan uzbudljiv novembar ispred nas. Ali danas bih hteo samo da se zaustavimo na ovom jednom stihu koji počinje ovim rečima: hvala Bogu. Braćo i sestre, mi smo ljudi koji smo bili na putu za pakao, bili smo ljudi koji smo bili na putu za propast, bili smo ljudi koje niko nije želeo i jedini koji je bio sretan zbog tog našeg propadanja jeste bio Sotona, bio neprijatelj naših duša. I onda Bog sa visine s neba pogleda i da svoga Sina za nas. I možda je ovo nešto što se čuo milion puta, ali ja samo želim da te pitam jednu stvar. Da li si ti stvarno iz sveg svog srca zahvalan što si Božji čovjek? Da li si iz sveg svog srca zahvalan što si ti gresi oprošteni? Brat Zoran je govorio jedan četvrtak ovde, blagosloven čovjek kome Gospod greh ne prima i čijem srcu nema lukavstva. Ovaj stih je jedan od moćnijih stihova zato što govori o nekim pobedama, znate. Da li mi živimo u tim pobedama, pričat ćemo malo o tome, ali iznad svega treba da kažem da malo se preispitam i da pitam o sebe da li sam ja zahvalan zato što u mom životu živi silni Bog koji me tako ljubi, koji me tako voli, koji je za mene dao sve. Ili sam od onih koji bi još, Bože, nisi mi dao dovoljno, Bože, treba još da mi daš. Gospode, ni ovo nisi ispunio, ni ovo nisi uradio. Učenici prvi su bili zahvalni. Ja imam u mojoj dnevnoj sobi jedan drveni rad, učen rad na kome je napisan stih iz Filipenima poslanice koji piše: sve mogu onome koji mi stan daje. I apostol u toj glavi govori kako zna da izobiluje i da ima, a kako je naučio i da nema. I da oskudeva. I naučio da bude sit i naučio da bude gladan. I u svemu tome je bio zahvalan. Kakvi smo mi? To je pitanje za nas. Danas je zahvalni praznik, ne? Da li si došao od takvog srca kako je ovo prepoznat ispred nas? Puna plodova zahvalnosti za neverovatne stvari koje Gospod radi u tom životu. Da li vidiš Božju ruku u tom životu, kako se jasno pojavljuje iz dana u dan? Da li vidiš kako on oblikuje tvoj život? Juče si bio možda ovakav, ali danas si možda drugačiji, bolji, bliži njemu. Braći i sestre, stvarno je istina da su poslednje vremena. Gospod dolazi u svoju crkvu. Međutim, ono što me najviše radi u ovom stihu jeste što kaže: ali hvala Bogu koji nam svakda daje pobedu. Ono što mi možda ne znamo i ono što bi možda trebalo da bude razlog našeg zahvaljivanja jeste bukvalno ovaj prvi deo stiha, da Gospod svoje deci, one koji je spasio, one za koje je umro, uvek daje pobedu. Ne poraz, ne razočaranje, ne bol, ne nevolju, nego pobedu. To ne znači da nećeš proći kroz bol, kroz nevolju,
to nije scenarij tvojeg Oca nebeskog. On to sve koristi kako bi te promenio. On sve to koristi kako bi te ojačao. Međutim, ono što Gospod za tebe ima jeste pobjeda. I to ne nekada. Ovaj stih je mnogo moćan, zato što kaže, a hvala Bogu koji nam svagda. Svagda. I kada ti je teško, kada ti nije teško, i kada si sretan, i kada si tužan, i kada imaš puno para, i kada misliš da te ljudi iskorištavaju, i kada misliš da su ljudi protiv tebe, i kada ljudi pljuju, i kada misliš da je ceo svet okrenut protiv tebe, onaj najveći uzrok tvoje radosti i zahvalnosti jeste ovaj stih koji kaže, ali meni moj Otac nebeski svakda daje pobjedu. Postoje li reoni u tvom životu kojima nemaš pobjedu? Želim da ti kažem da Bog danas govori da želi da imaš pobjedu. Zato što tu pobjedu On daje. Ali daje svoje deci. Tu pobjedu daje onima čije srce stvarno stopljeno s njegovim. Mi bi stvarno želeli mnogo da vidimo od Gospoda. Stvarno bi želeli da vidimo kako On deluje. Ja sam onda pitao nešto da si tvojeg srca. Pošto svi nekada znamo da se busamo kako nam Gospod nije dao dovoljno. Kako nam je dao malo ili kako neke stvari u našem životu ne funkcionišu, a Božiji smo ljudi. Želim samo da te pitam, da li je tvoje srce koje je Gospod nanovo rodio stopljeno s njegovim božanskim srcem, da li kuca u istom ritmu? Da li osjećaš tu njegovu radost? Jer prošle nedelje se govori o tome da je Gospod s nama učinio zavet večnim. Kaže, radovat ću se, činit će ti dobro. Da li u svom srcu, da li u svom životu osjećaš Božju radost ili si večno razočarana osoba? Da li je današnji praznik stvarno simbol tvojeg života? Zahvalni. Jer imaš zašto da zahvališ? Prvo za ove anđele koji su tu bili iz njihovu učiteljicu, naravno. Da zahvališ Gospodu za te predivan dar, za tu predivnu decu koja stoje ovde i iz nedelju uče Božju reč, uče stihove. Ja verujem da su ova deca mnogo više u zadnjih mesec dana učili Božju reč nego svi mi ovde. I da su mnogo više naučili nego svi mi ovde kad se skupimo izuzev ovdje u biblijskoj školi. Braćo i sestre, mala deca, omladinci, starija deca, stari ljudi, svi smo pozvani da učimo Božju reč, da učimo šta ona govori, da iz nje crpimo. Kada se ti zadnji put imao tako da Bogu zajedništvo s Božjom reči? Ali hvala Bogu, koji nam svagda daje Bog. Možda si ovo zaboravio, da je tvoj Bog Bog koji daje pobjedu svoje deci. Možda si to zaboravio, možda ne vidiš da je tvoj Bog onaj koji te drži u svojoj ruci. Možda si zaboravio, možda stvarno ne vidiš da je tvoj Bog onaj koji te nikad ne ostavlja, nikad ne napušta. Ali ako ti to nije dovoljno, ako kažeš, ok, slušao sam o tome, onda nešto nije u redu. Onda nešto nije ok. Danas sam baš u Petrovcu propovedao prepodne i govorili smo o tome koliko izraelski narod bio radostan kada su videli da je Mesija ušao u Jerusalim. Koliko su bili sretni što je došao da ih oslobodi od ropstva, od tereta, greha, od svega. Da li smo mi, braći i sestre, radosni ljudi zato što smo spašeni? Da li smo radosni što nam živi Gospod? Hajde, ustani i kaži mi sve što te muči. Hajde, ustani, otkukaj svoju kuknjavu. Reci šta sve ne vale. Reci šta je to što još Bog nije uradio. Sve uzmi i iznesi, ja ću te reći, hvala Bogu. Koji nam svakdo daje. Da ne kažem pobjedu. Aj samo da se zaustavim na ovo. Hvala Bogu koji mi stalno nešto daje. Ispunjava mi srce mir. Podiže me kad sam slab. Kada plačem, da mi je teško, briše moje suze i namešta osmeh na moje lice. Čupa iz moga srca ono što je od greha. Hvala Bogu koji uvijek nešto daje. Ljudi uvijek misle da Bog nešto uzima. Bog mi je uzeo ovo. Bog mi je ovde zatvorio. Bog mi ovo ne da. Bog ovo ne vidi. Bog ne čuje. Ali ovaj stih kaže nešto sasvim drugačije. A hvala Bogu koji svakdo daje. A kada si ti uplašen, a kada si ti u strahu, a kada ti ne razumeš, a kada si zbunjen, a kada ti je život totalno uništen, da li važi ova reč? Svakdo. Važi. Zato što Gospod ne daje pobedu samo kad si ti dobar. Gospod nije s tobom samo kad si ti onako remontiran kako treba. Gospod svakdo daje pobedu svoje djeci. Međutim, tu
bol, tu unutrašnju bol, taj greh, tu bitku koju biješ, da li si ikad tu bio ili tukao ili vodio s Gospodom? Si probao s njim? Jesi probao njemu da kažeš sve? Jesi ustao u zadnjih godinu dana i rekao, Bože, hvala ti što sam tvoje djelo. Iskreno, i tu da se zaustaviš. Hvala ti, Bože, što ti stvarno nisi morao da odeš na Golgotski krst i da zbog mene umriš. Kako smo mi, braći i sestre, nekad, oprostite mi, možda danas nije prilika, možda ste danas očekivali da čujete neku laganicu od propovedi, ali kako smo mi, braći i sestre, nekad nezahvalni za krv našeg Gospoda Isusa Hrista. Kako smo mi nekada nezahvalni što su nam gresi oprošteni. Ako smo mi samo malo svesni da je Bog dao svoga Sina za nas i da verujemo u njega možemo imati život večni. I ako imamo taj život večni, kako je moguće da ne možemo da se radujemo kada dođemo u zajednicu? Kako je moguće da nemamo razloga da dođemo? Kako je moguće da ne možemo da pevamo punim srcem? Kako je moguće da u našim srcima nema te radosti? Kako je to moguće? Hvala Bogu. Jer nam svakda daje Bog. Kad smo mi neverni, on ostaje veran. Kaže Božja reč da on sam u sebe ne može da uskrati. Jako mi se sviđa, još sam pod utiskom one reči prošle nedelje da je Gospod učinio, braću i sestre, s nama zavet večan. On se obavezao večno. Ali znate kako u Starom Zavetu bio je običaj, ja ću možda sad malo tu na brzinu da kažem, ali bio je običaj kada dva čoveka se zavetuju da uzmu i da prepolove vola na pola i da između zapale vatru. To je bio simbol potvrda njihove zakletve. Gospod kaže, ovako ti se zaklinje. Zaklinje ti se krvlju svoga Sina, da će ti činiti dobro večno. To je moj zavet s tobom. I zato danas želim da ti kažem da imaš stvarno milion razloga da budeš zahvalan. Ne danas. Imaš razloga da dok ne umreš, dok dišeš, da budeš zahvalan. Braćo i sestre, mi tako olako smo u životu. Neki ljudi svesno biraju da ova reč prođe pored njih. Postoje ljudi koji uživaju da se valjaju u svom grehu. Iako znaju što Božja reč govori. A Gospod kaže, onima koji mene vidi da svakda dajem Bogu. I kad im je dobro, i kad im nije dobro, i kad im je teško, i kada bio bitki, i kada imaju pritiske, i kad nemaju pritiske, u svim trenucima ja sam Bog koji ih ljubim, ja sam Bog koji im dajem svakda pobedu. Danas je zahvalan praznik. Zašto si ti zahvalan? Ne možeš da ustaneš i da mi kažeš jednu stvar. Zašto si zahvalan? Iz dubine tvoga srca. Ili u tvom srcu još mi ovo nisi dao, Bože. Čekam još dugo da mi ovo uradiš da bi na kraju ja bio zahvalan. A ne bi bio tu i ne bi sedao danas ovdje da nije lila krv Gospoda Isusa Hrista. Da on nije želeo, ne bi bio tu. Da on nije želeo, ti ne bi bio živ. Gospod je uzrok tvojeg postanja. Gospod je uzrok zašto postojiš. I stvorio te samo s jednom svrhom, samo s jednom namerom, samo jedan cilj je imao, da ga upoznaš. A ti i ja smo ljudi koji iznova gunđemo, iznova se žalimo, iznova nemamo srce koje je zahvalno. Kaže Božja reč, tamo Isus govori onim farisejima, vi istražujete pismo, jer mislite da njima imate život, nećete dođete kod mene. Nećete da dođete kod mene da vas ja spasim, da vas ja otkupim. Braćo i sestre, samo proučavanje Božje reči ne može ništa samo po sebi da donese ako mi ne dođemo celim srcem kod Gospoda Isusa Hrista. Ako mu ne dozvolimo da nam se otkrije kroz tu Božju reč. Ti ne možeš ništa da primiš ako nisi stopljen s Gospodinim srcem, s Duhom Svetim, s njegovom rečem. Ne možeš da zameniš. Gospod neće preći, ne može da se desi modernizacija našeg odnosa s Gospodom. Neće se ništa promeniti u tome. Uvijek će biti Sveto pismo, Duh Sveti, on govori, ja slušam i živim tako. Sve van toga, braći i sestre, je smijurija. Velika smijurija. Ovaj stih kaže, hvala Bogu.
Ne hvala mom svetu, ne hvala mojim sposobnostima, ne hvala mom poslu, ne hvala mojim vesicama, ne hvala mojim sitnim raznim potezima, ne hvala Bogu što sam živ, hvala Bogu što mogu da čujem Božju reč, hvala Bogu što je neko uzeo moj greh, hvala Bogu što neko čuje moje molitve, hvala Bogu što neko odgovara na moje molitve, hvala Bogu što neko vidi moje boli, moje jade, hvala Bogu što neko može da razume kad mi je teško, hvala Bogu što nisam sam, hvala Bogu što ustajem, živim i ležem i spavam sa mojim Gospodom, hvala Bogu što me ne ostavlja, hvala Bogu što uvijek čini sa mnom nešto dobro, hvala Bogu što je Bog koji ne odriče sebe od mene, hvala Bogu što mi radosno čini dobro, hvala Bogu da ujutru. Slava Bogu, veličanstveno njegovo ime, on je silni Bog, koga treba slaviti, veličati. Međutim, ako ovo slušaš, u srcu ti nema ničega. Imaš razloga da budeš u Božjem nadu. Ako nisi sretan zbog Gospoda, ako nisi sretan zbog spasenja, ako nisi sretan zato što ti je oprošteno, šta će te usrećiti danas? Šta će usrećiti tvoj život? Ja stvarno ne znam. Hvala Bogu koji nam svagda, braći i sestre, svagda. Ne znam da li sam možda dovoljno jasan, ali svagda, svaki dan, u svakom trenutku, u svim okolnostima, uvek, svagda, hvala Bogu što nam svagda daje pobedu. Htio bih sad malo o pobedi. Znaš li te termin u svom životu? Kad se zadnji put imao neku bitku i izašao kao pobednik? Ili mi uvijek imamo bitke koje naši fudbaleri uvijek izgubili? Jer smo mi stvarno ljudi koji kada se bavimo, kada imamo bitku sa našim telom, s neprijateljem, jer smo mi ti uvijek koji moramo da gubimo. Božja reč me uči nešto mnogo silno danas, u jedan zahvalni praznik. Tvoj Bog mi svakda daje pobedu, a ti si poražen, a ti si razočaran, a ti sumnjaš u njega, a ti ne vidiš njegovo lice, ti jednostavno tražiš svašta po sebe, ali ne vidiš svog Gospoda, a on ti svagda daje pobedu. U toj pobedi šta se dešava? Ti bivaš oslobođen mnogih tereta. U toj pobedi neprijatelj beži od tebe. U toj pobedi ti se menjaš. U toj pobedi ti budeš drugačiji. Ne budeš više isti. To je problem nas koji smo mnogo stariji od ovih pačića ovdje. Koji smo u srcima i mislimo zacementirani, ovo sam ja, neće mi. Što moj brat voli na pesmu, ne da maknut se. Nekad smo u mislima takvi tvrdi da jednostavno sam Gospod neće da nas pomene, zato što mu mi ne damo. A Gospod želi da promeni tvoje misli kako bi ti dao Hristove. Gospod želi da promeni tvoje srce kako bi ti dao Hristovo. Gospod želi da ti ispuni duhom. Gospod želi da pomaže tvoju službu. Gospod želi da pomaže tvoj put, tvoj posao, tvoj brak. Sve što ima, on želi da pomaže, da blagoslovi i da u svim tim okolnostima ti budeš šta? Pobednik. Tada, svakda. I kako da budeš zahvalan. Da ti srce bude puno zahvalnosti. To je Bog, braća, sestre, koga ova crkva poveda. Ja nemam ništa, braća, sestre, da vam povedam danas, osim Boga koji je umro za vas i u svakoj okolnosti vam daje pobedu. Pričat ćemo o svemu, proći ćemo svaku knjigu. Ja verujem da god sam propovednik ove crkve, svaku jednu knjigu i svaki jedan stih ćemo proći, ali sve to, braća, ništa, ako mi nemamo ovako stopljeno srce s nebeskim ocem. Sve je to samo isprazna teologija. Ako ne dozvolimo da nas Božja reč dotakne, ako ćeš mi posle ove službe samo se nasmeknuti štrafta kući i nećeš ni razmišljati o ovome, nešto mi reći, znaš šta, Dule, stvarno pravo si, u porazu sam, ne razumem šta mi se dešava, 100 godina idem u crkvi i dalje ne razumem neke stvari, i dalje ne vidim neke stvari. Pogledajte kakav jedan stih, hvala Gospodu koji nam svakda daje pobedu. Ovo je samo pola stih. Druga polovina govori da kroz nas javne miris poznanja svog na svakom mestu. Koja je dubina ovog stiha mi nismo svesni. Braćo i sestre, Bog se objavlja ovom svetu, govori ovaj stih. Kroz nas. Šta je potrebno da se Bog krene objavljivati kroz tvoj život? Da živiš pobede se. Kaže, javlja miris svog poznanja. Ti mirišeš, dragi brate, draga sve. Sigurno mirišeš. Ili na ovaj svet,
ili na Gospoda? Na nešto se osjećaš. Gospod kaže da je Bog koji uvijek daje pobedu. Gospod kaže da takvim ljudima daje miris svog poznanja. Kada ti prolaziš ovim gradom, kada pričaš, kada odeš na svoj posao, kada radiš, šta god da radiš, kada te neko posmatra, kaže mirišiš mi na nešto što nikad u životu nisam osjetio. Ovaj miris koji ti puštaš iz sebe preje. Šta je to? A ti kažeš, vidiš, to je Bog koji svakog daje pobedu. Braćo, sestre, kako se taj miris manifestuje? Kroz promenjeno srce. Najviše kroz srce koje je Gospodnje, više ne to koje je sparo. Srce koje gunđa, neprekidno, užasno, neprekidno gunđanje. Srce koje je uvek spremno da da slavu i hvalu Gospodu, šta god da se dešava. Braćo, sestre, Bog preko nas, kaže ovako, i kroz nas, preko nas, kroz nas, u nama, javlja miris poznanja svog na svakom mestu. Braćo, sestre, ne za propovedalnicu. Od mikronaselja, ima nešto pre mikronaselja, pa skroz tamo, sve sfere ovog grada, gde god da se nalaziš, i van ovog grada, gde god, kaže na svakom mestu. Gospod se ne objavljuje samo ovdje u crkvi, kroz propovedanje, kroz pesme slavljenja. Gospod se kroz tebe objavljuje. A kome se objavljuje? Mi jedni drugima objavljujemo Gospodu. Šta? U ovom svetu. Ljudi napolju u miru ne poznaju Gospoda. Veruj mi, u nacrtanu sliku i njoj se klanjaju, parenju, stavljaju i misle da je to okej, da je to Bog i da je to vreme. Ljudi su u zabludi. Danas jedan propovednik je govorio malo o tome u uvodu. Šta se dešava sa nama kad dođu neverni ljudi koji ne poznaju Bogu u crkvu, osjećaju se neprijatno? Naša srca, braći i sestre, puštaju neki miris, jako ružan. Nekada su naša srca jako puna sebičnosti, gunđanja. Ponašamo se kao da smo ljudi koji Boga ne znaju. Danas je zahvalno praznik. I baš ovaj stih je ogromno svjedočanstvo svima nama danas. Da nas probudi, da nas dotakne, da nas pozove na probuđenje svesti. Da Gospod želi preko tebe da se objavi. Ne znam da li ti je ovo sveti. Ne znam koliko te ovo dira. Ali, braći i sestre, da Bog uzme mene. Ja znam da sam. I da se kroz mene objavi nekom. Da ja njemu budem instrument. Da on priče kroz mene. To je fascinantno. U tom životu, kome se on objavlja kroz mene, svakda daje pobedu. Svakda daje pobedu. Tekst nastavlja dalje, jedan ima miris smrti za smrt, a drugi ima miris života za život, tako se nastavljaju teksti. Ne bih idem dalje. Ali ljudi oko nas ili će ovo naše propovedanje Isusa Hrista odbiti, umreti u svom grehu, ili će prihvatiti, obratiti se i spasiti. To nije naš realnost. Naš realnost je samo jedan, da mirišeš na svoga Gospoda, da nosiš njegov miris. Njegov miris nije miris kao parfem, njegov miris je u osjećanju mira njegovog. Ljudi oko tebe jednostavno osjete Božji mir, osjete njegovu ljubav, osjete njegov doticaj, osjete njegovu neverovatno veliku ljubav prihvatanja ovog sveta koji je prljav, pokvaren i protiv njega. Ljudi psuju Boga u lice, psuju ga na najstrašniji mogući način, a Gospod ih poziva kroz tebe. Da li si ti u toj službi? Ona ste pitan, zato što je danas dan zahvalnosti. Ne znam da li ti srce uopšte zahvalno, imaš li za šta da zahvališ. Verovatno imaš, pogotovo vi koji ste roditelji, ste presretni što ste videli možda da svoje dete ili možda vi koji su vam deca velike ili nisu ovde, sad razmišljate o njima. Ali imate za što sve da zahvalite. Htio bih da se ovdje zaustavim i ne bih htio više da govorim, htio bih da samo da vas pozovem jednu stvar. Sljedeći mesec, naredni meseci ćemo ići mnogo dublju Božju reč i pročitat ćemo stvari, neki će biti uplašeni, neki će biti presretni. Pričat ćemo o kraju sveta, pričat ćemo o neverovatnim stvarima koje će se desiti. Ali pre nego što to počnemo, želeo bih da cijela sljedeća nedelja probamo da dozvolimo Gospodu da stvori u nama ovakvo srce. Zahvalno srce, srce svesno Boga koji uvek daje pobedu. Svom narodu uvek daje pobedu. Oslobađa ga, čisti ga, menja ga.
Ne samo to, nego kroz nas se objavljuje javne miris, poznanje su na svako mesto. Veruj mi, tamo gde se ti nalaziš, mi se sad ovdje jako dobro poznamo, znamo ko gde radi, gde se nalazi. Veruj mi, tamo gde se ti nalaziš, to je najbolje moguće mesto da te Bog postavi. I tamo On želi da javi svoj miris, poznanje. Želi kroz tebe da se manifestuje. Tamo gde se ti nalaziš, reci mi, da li se osjeti Gospod? Da se osjeti On? Ili se osjeti tvoje gunđanje, tvoje kukanje, tvoje jadikovanje, tvoje nezadovoljstvo, tvoje uvek nešto negativno. Ako si Božji, u srcu ti je Gospodi, srce ti je umiveno krvlju Hristovom i u tebi je Duh Sveti, pa onda ga slavi, zahvali mu, i kad su brige, i kad je teško, kad su problemima, slavi ga, veličaj ga. Proslavi njegovo ime, reci slava ti Bože, hvala ti što mi uvek nešto činiš dobro, nešto ćeš uraditi dobro u mom životu. Današnji dan neka Gospod silno zapečati našim srcima Duhu Svetima u stvari. Slava Bogu, koji nam slavu čini dobro. Amin.